Zdravo ljudi, danas će da vam pokažemo ne samo neki normalno kamenje, nego neko kamenje što je došlo iz svemira, to se zove meteoriti. Ta dva velika kamene ili meteorite, vidite kako sije, to sam našao na Kopaoniku. A ovo je već jedan iz Resnika u okolini Soko Banje. I sada, ako vi nađete neki čudan kamen, sad ću da vam objasnim kako on treba da izgleda. Znači, on treba da bude ovako crn, čudan, vidite, i kao da ima rupice. Idem da donesem jedan koji ima sa rupicama. Ovaj je sa rupicama, jedan iz Soko Banje. Ta dva. Nikad ne tražite ovakvo kamenje. I ako pomislite da možda jeste, vidite tu kao ti mali kristalčići, to je možda kvorc i to se samo nalazi na zemlji, a možda i na nekoj drugoj planeti, a ne nalazi se na meteoritima. Znači, vidite da pa kao što sam rekao da treba da ima rupice, da je čudan, da je malo crnkast i tako nešto, ali ne da ima kristale, nego treba ovako malo da sija. Da bi još saznali da ste pronašli meteorite, treba da bude i magnetičan. Ako imate magnet, on će da se zalepi za taj magnet. A sad nemam magnet, ali da bi imao, ja bi vam pokazao da se malo lepi. Kako se oni lepe? Zato što unutra imaju gvožđe, ali ne gvožđe kao na zemlji, što su ljudi napravili, nego to neko formirano gvožđe koje se zove nikl. To je unutra u ovoj i vidi se da se sija. To je magnetično i to lako može se zalepi magnet za njega, možda i sa metalnim detektorom može to lako da se uhvati to. Pokaži ovo. Znači, eto. I to vam je prezentacija, nikad tražite za ovakvo kamenje, a to i nije baš toliko pravilno i nije pravo. Ovo može da bude šljaka ili tako nešto. Vidimo se, pokaži još jednom kamenje.